Drugi blok muzičara ili muzičkih gostiju u našem nedeljnom popodnevu zovu se 100% band. I zadnjih godinu dana, odnosno prošlog pojavljivanja kod nas do sada, su postali toliko popularni, toliko traženi, toliko ljudi rade i svaka čast na tome. Uroš Gligorić i Dragan Rakić, moji gosti. Dobar dan i dobrodošli u nedeljno popodnevu. Dobar dan. Dobar dan, novice tebi i tvojim gledalcima. Ludi kamen je naslov pesme koja je aktuelna, koja se vrti, koja se sluša, koju verujem izvoditi na svojim nastupima, pa ko je radio ovu pesmu? Pesmu je radio muziku i aranžman Dejan Kostić, tekst Pavle Dejanić, spot Vedad Jašarević i to je ta ekipa koja je učestvala u ovom projektu našem. Je li bilo teško na snimanju spota? Pretpostavljam da je bila visoka temperatura jer je rađena tokom leta na otvorenom. Pa ostali smo ono, ceo dan, bukvalno. Ali vredelo je. Vredelo je. Ovo je vaš prvi singl. Prvi je zapravo tako bio ono obrada pesme Medenog meseca, Život s tobom kao bajka. Tako je, zapamtio si. Pa kako ne, odlična pesma, ali onako vi ste doneli potpuno drugačije. Ali opet sada nastavak priče, Ludi kamen, može da bude i namenska pesma i ne mora. Kako je publika prihvata na nastupima? Pa odlično, znači što se tiče tog nekog prihvatanja pesme, stvarno smo prezadovoljni, već je zaživela pre svega na privatnim veseljima, jer je i rađena u tom nekom pravcu da bude pesma koja će se tražiti, koja će se svirati pre svega na privatnim slavljima, veseljima, ali ujedno je sviramo i ovako u klubovima kada nastupamo, pogotovo sad zimi gde radimo klubske varijante. Nisam planirao inače da je sviramo i izvodimo, međutim ljudi traže, mi sviramo, lepo reaguju. Tako da ona je postala univerzalna, znači svira se i u klubovima, a tek za svadbe i ta privatna veselja, da ne pričam, već je postala, da kažem, ono... Tražena. Da, tražena je. Grand produkcija je stala iza vašeg singla i verujem da vam godi materijal. Dobar tretman tamo, a to se vidi po emitovanju na televiziji, odnosno forsiranju. Sve što je dobro i treba isforsirati, zašto da ne. Vi ste uspeli da skrenete pažnju javnosti, ne sad samo na ovom području koje je nekada bilo onako vama zanimljivo, sada ste postali muzičari koji su traženi i van granica naše zemlje. Da, tako je. Znači, iza celog ovog projekta je stala Grand produkcija i to nam je velika čast, da kažem, da je tako jedna ozbiljna kuća stala iza pesme i iza cele ove naše priče. I to sad već je dobilo, kao što si ti rekao, jednu ozbiljniju formu i 100% band radi po celoj, znači, našoj zemlji, a polako se sa to širi i van granica, kao što si sam rekao. I stvarno smo prezadovoljni sa saradnjom sa Grand, sa njihovom kućom. Do sada, stvarno, znači, baš nemamo nikakvih primjedbi, sve je u najboljem redu. Dragane, koliko članova 100% band ima? Pa ima nas 7 članova, 2 pevačice i ostalo. I 5 muzičara. I 5 muzičara. Izvođača radova. Pevači su tu da se slika, ali dobro, šalu na stranu zaista i oni odrade veliki deo posla. Šta sviraš? Ja gitar. Može li band da funkcioniše bez gitare? Pa može. Može, ali nije to. Može, ali nije to to. Ne bi onda bilo 100%. Da. Znači, vi onako 100% sa 7 članova. Zadovoljni ste ovom 2016. godinom, sezonom koja je iza vas? Pa, poprilično smo zadovoljni. Bilo je dosta svadbi smo odradili i tako to. I veselja, i zabava. Kako je situacija sa 2017. Zovu ljudi, ili se već dogovaraju neki termini? Da, uveliko se već popunjavaju. Znači, mi smo do, evo sad ću ti reći, do maja meseca smo već ono baš popunjeni svaki vikend, a imamo svirke, znači i u maju, junu, julu, avgustu, septembru, znači ta privatna veselja. Jer ljudi koji hoće da angažuju nas znaju da mi to već ono baš rano popunimo neke slobodne termine i onda su već naučili da ako hoće da angažuje 100% band mora baš ranije da nazove i da zagovori svoj termin na vreme. Ja sam bio na jednom veselju koje ste vi svirali i prosto se iznenadio i odličnim repertoarom i ponudom i načinom kako vi zabavljate goste i zaista je bila vesela svadba i nema razloga da vas ljudi u budućnosti ne angažuju, a verujem da su se mnogi uverili upravo na licu mesta i zbog toga vas pozivaju i dogovaraju toliko unapred svirke. Da, da. Pa to je u stvari i najveća naša snaga, tako da kažem. Znači, taj živi nastup i gde nas ljudi, znači, te ljudi imaju priliku uživo da čuju, da vide kako mi to radimo
i onda kada godišnje odsviramo po 60-70 tih privatnih veselja gde bude po 500-600 do 1000 ljudi, znači veliki broj ljudi čuje to što radimo i velikom procentu se to sviđa, hvala Bogu, tako da onda za posao nije problem. Dragane, gde ste za novu godinu? Za novu godinu se družimo u Wedding centru Bogatiću, a repriza ovde u Kafana Fontana Šabac. Znači ovde ste na našem terenu. Ovde na našem terenu. Da, tako je za sada, a vidjet ćemo šta će biti sledeće godine. Tako je. Ali što bi putovali negde daleko? Ipak i taj put košti, ko zna kako će vreme biti, ako je dobro ponuda, zašto ne prihvatiti? Normalno, ako već imamo kod nas dobru ponudu, što nešto eksperimentisati, rizikovati, ako nema potrebe. Kakva je situacija sa novim pesmama, hoće li ih biti u 2017. Pa pazi, prvi put kad smo bili kod tebe u emisiji, pričali smo isto tada o nekim budućim našim projektima, ja sam ti obećao da ćemo raditi na tome, da se sledeći put pojavimo kod tebe u emisiji sa našom prvom pesmom. Evo, tako je bilo. Za 2017. postoje neki planovi, neću sad baš ništa da ti otkrivam neke detalje, znaš kako naš narod kaže, onda se to izmaleriše. Jeste, izmaleriše, ali svakako planova ozbiljnih postoji, sad smo već ušli u ozbiljne neke priče, tako da će svakako, znači, nećemo se zaustavljati na Ludom kamenu, za sad njega promovišemo, to nam je primarno, a eto, ako da Bog, tamo sledeće godine opet se družimo sa nekim novim pričama. Pazi, sada ćete gledalci dvosmisleno shvatiti kada si rekao nećemo se zadržati na Ludom kamenu. Može da bude ovako ili onako, ali u svakom slučaju očekujemo novu pesmu. Hvala što ste bili gosti u Nedeljom popodnevu. Hvala tebi što sam vas pozvao. Lepo se provedite i na novoj godini, na dočeku, ali i tokom 2017. godine na brojnim zabavam, veseljima, da bude što više mladenaca, čim su mladenci, bit će sve više dece. Tako je, tako je. Hvala na gostovanju, gledamo spot za pesmu Ludi kamen, peva vam i svira, jer čovjek reče ne može bez muzičara ništa, 100% bet.